Radno mesto u Srbiji, u Nemačkoj, u Švedskoj, u Americi, u Keniji, u Japanu je najvažnija stvar danas. Ono je moguće da bude obezbeđeno samo u uslovima mira. I zato sve što smo činili, i politika mira, i pomirenje unutar Srbije, i saradnja sa regionom, i dobra namera koju smo pokazivali međunarodnoj zajednici u vezi s najvećim problemima s kojima se Srbija suočava, jeste u stvari ugradnja sveukupne energije ovog naroda, ove države, u obezbeđenje bolje egzistencije, radnih mesta, bolje budućnosti za decu, za kompanije, za preduzeća, kao što je Bor, kao što su i druge kompanije svugde u Srbiji. Koju smo se odmah zaljubili i daj mi znake dovoljno. Moram pre kraja reći šta mi se juče desilo. Do pobede!